pitanje, Ki. Možda mi se danas učinilo, s obzirom da ste urlali, čini mi se da si rekla da je Sloba pisao ovde sa nekim muškarcem. Par možeš da kažeš ime i prezime tog muškarca. O, jebote, to je javno tajna. Nisam ja pisao, nego ono je da ću tu poruku. To je kad smo sedeli... Dobro, je to okej, ako se meni učinilo, okej. Ne, to kad smo sedeli ovde, okay. Nabrajali smo više... To je bilo juče. Žene, koliko ih već ima, i onda je neko rekao, a ne, on se grlio sa Milanom, ja sam rekao, pa ajde, ima i muškarci su mu slani. Ja jedina sigurna priča. Da, da, ja sam rekao, muškarci su mu slani. Da ga novinar neće smarati. Ovo, naravno, da ima milion prepiske da muškarci šalju sve i svašta. Ja, prepiske ima, ima to što oni pišu, ne, ja nikome odgovaram. Okej. Da, tako da, to je sasvim normalno, mislim, to se svima dešava. To je više nema, ja sam izgubila telefon. Okej, dobit ću ponovo, ne brinu. Okej, mislim, lepo, Kija pitaš. Kija pitaš.